kamilica i ovo, ovo sve što je to neko krpu, ono, školi za pece, do školi za pokoju. Ono se dete, ono će paliti školi za pokoju. Ovo je ono, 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 pa s njim 150 nekakvi jogu pregled, ono, a tak sam nekako potrošena. Da, da. Baš će mi dobro. Sad ću se ponedljak krećem. Bila sam krenula već trenirati svima, ali ova trčanje ništa. Da, da, da. I onda nisam, onda sam bolesti, pa nisam stigla vremenski. Da sam pa budem, pa me raskopaju, onda nešto neplanirano izgubiš ritam. I onda ni ritam nije. I sad sam rekla, sad od ponedljika startam, tamo ću da uhvatim ritam preko ovih praznika, znaš, da, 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 da. Kontinuitet. Dobro, sad bi trebalo ići malo ljepše vrijeme. I ljepše vrijeme, pa i možeš se vano počet. Jer ovo da je vrijeme, gledaj, snijeg, ovo, ono, di ćeš ti da, da. Kužiš. Ja sam isto krenuo sa praksom, ovo što radim u klubu malo, posao, praks. I još sam kao tri put jedno ono da odradim, pa sad vremena za sebe trening. Aj, za sebe? Samo me skršilo, samo me je pričepilo, valjda je bilo ono, ok, malo pretjeruješ. Sve volim od toga i pa ništa ja, ne želim ja stati. Pa da, pa to ti je to. Baš, a i gledaj, a i nisam ti, znaš, ono, dima stavio sam. Da, da, da. Znaš, ono sve, i onaj dupni profil, znaš, ono sve ja mogu. Da, da, da. I sa guštom ja, da, kako, ali ono, neki put gleda jednostavno nešto. Malo kapaciteti. Neka viša sila jednostavno. E, ja bi morala na WC. Ti možeš ako treba video pogledaj. Da, da, da. Periodu je koliki broj takvih akcija.